Zdravo, dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Ja sam danas malo u stresu. Napolje je padao sneg. Išla sam u gradu, a htjela sam da vam snimam malo, eto tako, što ja to radim kući. Meni nešto hladno, ja ostavila kapu, neću ni da je skidam. A htjela sam i ručak da spremim, a evo ovdje sam na ovom tabletu. Imam neku papriku koja mi je ovako ostala. Pa ću da je iseckam i stavljam je u tiganju. Pa ću sve to da stavim malo luka, prepražim šangarepicu i nešto ćemo da izmislimo, pošto iskreno da vam kažem, uopšte mi se ništa ni ne pravi, ni ne jede. Kuća mi je u cirkusu, nekako ne stignem sve. Ja to ovako seckam bez veze, ništa specijalno, ali imam žutu, crvenu i zelenu papriku i to je babura. Kaže, nemam neku volju za spremanje, ništa mi se ne radi. Ja bi samo sad po ovom vremenu spavala i eto. Malo pre sam otišla do pošte, zaboravila sam mobilni, inače sam htjela da snimam. Napolje u prodavnicama su izneli neku garderobu. Ja sam nešto uzimala juče, danas, jeftino, stvarno ljudi, ono što je bilo po 50-60 euro, sad je na nekih 10-15 euro ili na 9 euro. To su sve lepe, kvalitetne stvari, eto tako može da se uzme. Ja sam pre neki dan otišla u CA i tamo sam stvarno pronašla super stvari. Baš sam, sa čerkom sam bila. Farmerke, onako one skinny, uske uz nogu, lepe farmerke. Evo, baš sam ih sad obukla, ali ne mogu vam pokazati. Po 8 euro plus 20% sniženje. Onda su neke haljinice bile onako kako ja volim baš. Na 7 euro. Evo, ja sam ovo iseckala i sad ću da stavim u tiganju. Da to lepo sve ispržim sa lukom. Pošto, kažem, imam papriku pa neću nešto. Sad ću malo luka da isečem. Nadam se da mi neće suziti oči ili sam ih ovako osjetljiva. A stavila sam veštačke trepavice jutros, pošto sam htjela nešto da isprobam i nije mi uspjelo. I onda mi ostale trepavice. Nema veze. I kažem, jako lepe haljinice sam kupila, tašnice, bilo je veša u New Yorka, bilo veš za mene, za moju čerku, po 2-3 euro, brusalterić. I to je stvarno jeftino. Ja sam meni uzela opet. Svašta sam uzela sam za mamu isto neku haljinu da ima žena da presvuče, pošto ovo je baš neka u njenom stilu. I uzela sam nešto opet sestri da ima. Meni žao kad tako nešto vidim jeftino da ne kupim svojoj mami i svoje sestri. Jer znam da kod nas prvo nećete nikad naći tako nešto lepo, kvalitetno i da je jeftino. I kad nađem tako nešto u tom broju, ja onda ne žalim i kupim im. E sad, nadam se da će im pasat biti taman. E sada ću još i šangarepu, ovu sitnu. Pošto je ovo šangarepica, ona mini, ona se brzo
brzo se ona spremi, a vidite, nije neka debela, nego onako tanka. E sad, pošto ja ne volim da je, ja ću je malo s ovim uljuštiti, jer ne bi sad da je ovako stavljam. Ipak volim da oljuštim. I to se lepo se brzo spremi i to ću da prepržim sa, još ću dodati, da vidimo šta ću još dodati. Ne znam, dodat ću ovaj pasulj koji je u crveni pasulj neki, ili ću grašak, ne znam, vidjet ću. Pa ću to sve smešati i napraviti neki ručak i ne pravi mi se ništa, on dolazi tek uveče oko 9 sati i ja nešto i nisam, što se tiče ovako ovih, da jedem nešto baš specijalno za mene, ne moram ni da spremam. Ali ajde, kad on dođe, onda on jede uveče, a to mu baš ne valja, bolje da jede nešto lagano, a šta da mu radim ja. Nije on i gladan, on kupi sebi. Sinoć sam napravila onaj sutljaš za njega i za mene, onako po jedan tanjirić. Ja ništa više nisam jela, to sam jela negdje oko 7 sati. Eto, čisto ono da se kobajagi zasladim. I to mi je sve bilo, ali uveče kad sam legla tamo negdje oko 11-12, tako mi je bilo da je, mogla sam pojesti vuka, koliko mi neka glad na slatko i na nešto. Ide Bože, kad tako ne mogu nikako da se obuzdam, verujte mi, da neki put siđem dole i pojedem nešto, jer nekako ne mogu da istrpim, da mi prazan stomak. Jer, kažem, u 7 sati jedem i ne, onda, i nemam neku, nisam tako gladna, te kasnije, valjda kod mene sve naopako. Znači, cijelog života sve naopako. Ja funkcionišem onako kako, kao niko. Znači, ako je nešto da se jede za bolju probavu i za šta ja znam, kod mene to ne funkcioniše. Kod mene funkcioniše kad idem negde, moram da idem negde, onda me zaboli stomak i dobijem paniku. Eto, tako ja funkcionišem. Počnem se tresam i onda, to je samo kad treba da vozim auto, kad treba negdje da idem i bojim se. Ali to, kažem, kod mene je normalno. Tako ja funkcionišem. Ove šangarepice nije ništa specijalno, znači tolicke su, nema ništa na njoj, kao štapići. I ipak ću ja njih ovako na pola prepoloviti. Na ovako na... I ubacit ću ih samo unutra. Ja ću ovo na maslinovo ulje da istinstam, zato što nemam drugo šta. Ovdje nemam ulje. Dole mi je ulje, ali ne koristim više skoro ono suncokretovo ulje. Evo, ja sam sad to prepržila, i seckala. Sad ću dodati samo maslinovog ulja. Vidim, kasnije ću, šta je ovo, ovo su neke testenina, kao špecle, ali slično, nije to, nisu špecle, nego ovako su u kesi, a ima ovdje, dobro, ovdje ima puno, 500 grama. Ali ja ću skuvati sve, pa ćemo onda tako da
imam i za sutra možda. Ja volim da onda kada ostanu samo makarone i onda sir i nešto i volim tako da pojedem. A ovaj pasulj ću otvoriti i pošto je unutra voda. Joj, a kad ima nokte, ja ne mogu da otvorim. Znači ima voda pa ću ja procediti. U sudopero, jel što se ovo otvara teško. A nokat mi se slomio, evo. Nažalost. Pošto ne mogu da i kuća i domaćinstvo i čišćenje i nokti da budem lepa, e pa ne može. Znači, morat ću ponovo sama nešto da uradim. Evo, stavio ovaj... Oprala sam ovaj od paradajza. Ovaj od pasulj. I sada ću i to staviti, pa ću sve to lepo da izmešam. A sto đavola imam da radim, Bože. E, super, ovo je baš moje jelo. Biće brzo gotovo. A ja uvek imam nekog posla ovde u kuhinji. Nikada sredim ovo stalno neki cirkus. Znači, ovo ću da bacim. I ovde imam đubre koliko volim. Evo ovako to izgleda. Znači, iseckala sam to sve, začinila sam još samo malo, neće to puno. Možda sam trebala malo vode da stavim. I evo, voda se kuva za ove za testeninu. I onda ću to sve promešati. I to je to. E da, stavit ću ovako jednu kockicu, ovo je Azija kockice koje sam kupila u Aldi i one izgledaju ovako i imaju onako dosta lep ukus. Ja ću tu jednu kockicu da stavim i onda će da bude lepo, ukusno. A mislila sam, pošto sam sipala vodu, da stavi možda neki sos i tako da mogu posle makarone da testeninu da uvaljam u taj sos i gotovo jelo. Stavit ću ove jednu, dve kesice kao sos, pošto me mrze sada stvarno da pravim i ovo će se lepo zgusnuti. A nisam vam pokazala kutiju, a ovo ja kupim, evo ovako. To je dve, kao sos, neke dve kesice i znam da nije nešto zdravo. Ili ima svašta unutra, možda. Ali nema veze. Do sad nismo crkli, pa nećemo ni od sad. Eto, sad ću ja to da završim. Da bude onako gusto i mislim da ću posle samo ubaciti ove makarone ili testeninu. E da, ovde sam oprijala, malo sam da očistim sa metlicom, pa ću kasnije usisati i malo pločice izbrisati vodom. Evo, ova mi kuhinja stvarno svaki dan uvek nešto, a imam koristim ovako metlicu neku. Pa sve mi hodi dole. I to je to. Poslije ću sudove, da. Evo sad, samo da ovo izbrišem. Sto đavola imam ovde.
neke maramice za brisanje površine kuhinje. A moja kuhinja je užas. Što lepo mirišu. Ovo sam uzela u DM. I ovo je grejpfrut, ne nar. Miris nara i sa njima obično obrišem ovu površinu. Pošto mi malo lepljivo. I gledam ovo da kad imam ovdje 100 đavola u ovoj kuhinji, nikako sve to treba da se skloni, a ja nemam mjesta. Tu mi stoji šećer i mlijeko i svašta nešto. I evo, sada sam baš razmišljam da, pošto mi ovdje nisam sudove sklonila iz mašine, ajde, sklonit ćemo i to, samo da namestim kameru. I ovdje mi je mašina. Ovo je od sinoć ostalo sve. Ja nisam stigla jutros. Nisam stigla jutros da to sve obrišim. Pa ću sada. I evo gotovo još malo pa ću da završim. Zašto ja kažem, zašto ja kupujem dosta i sebi i svima? Zato što sam se služila i zato što ja sama držim ovu kuću u redu. To je 3 sprata. Verujte mi da nije lako. I onda kad mi muž kupi šminku, ja sam zaslužila. A on je isto zaslužio. Zato što radi cijel dan. Sinoć sam kuvala suklijaš. Pa mi je šerpica malo iskorena. Snijeg je pao danas, ali vidim napolje sunce sija, već se istopio. Hvala Bogu. Ja mrzim snijeg. Baš ne volim snijeg. Evo, nešto sam, sve to što sam prala, sinoć. Sve perem u mašinu, ništa ja ne gledam. I plastiku i sve perem. I samo da da završimo sa ruškom. I da još sudova, nekih šoljica i to ću isto sada da sklonim. Imam još puno posla, ljudi oko sudova i da usisam, ovo mi neki papir ostao. E
da, ovo sam kupila suprugu za čaj. I unutra ima ova kutijica, stavi se dve kesice ili koliko. I kad se ima poklopac i vruću vodu stavim ili prokuvanu vodu, naravno vruću, i ovo se stavi unutra. Samo se stavi i 15 minuta i onda lepo se napravi čaj i onda ovo izbacim i ostane mi čaj. Eto, to sam kupila baš ono na brzinu da stavimo ovako čaj. I ja uvijek čajeva imam, znači samo stavim unutra dve kesice i zatvori se i stavi se unutra i vruća voda i gotov čaj. Da. Sada ću skuvam jednu našu kaficu. Možda nisam jutro nekako, ujutro kad pijem kafu, gledam nešto na TV-su, šta je ono? Zabrana. Sačekajte. Malo i gotova sam. Ovo skažem sve od sinoć, i noževi, i kašike, i biljuške, i volim tako da ostavim. Sve mi je ovdje na dohvat ruke, kuhinja nije velika, mala je, ali ok, treba da se renovira sve to. I vraćamo u korpu unazad. A ovdje već imam druge sudove koje treba da se stave. Jer ja ništa ne delim na ruku, koliko god mogu ja strpam sve u mašini. Ajde, sklonite ovo, ne vidite me. Evo, već je skoro pola puna. Ovo su mi
za čišćenje, ovo je prazno. I ovo je za baciti. Znači, uvek ima nekog posla. Evo imam neku kesicu, pa ću ovo da stavim, ovo džubre, opet u kesicu. Obesim ovde, pošto tu mi stoji sve. Evo, ja ću staviti sad moje tanjire na mesto. Nešto imam. Sve mi stoji tu okolo. Male šoljice mi stoje ovde. Činica. Tako da, završimo to. Ovo nešto slabo, ova voda vrije. Evo, ja ću sada malo da sredim, da usisam i da vidim ovaj tepih. Tako da, nadam se da me možete videti. Sad imam jastuke da stavim. Pa ćemo.
Sos je gotov. Znači, samo još voda mi nije provrila i uskoro će provriti, tako da nadam se da neće dugo trajati. I evo, ja sam moju testeninu sad stavila u sos i promešat ću i gotov mi je ručak. Neću stavljati nikakvo meso, ništa. Ovo ostavljam ovako. Ovdje mi je ostao još, nisam sve stavila. Ovo će ostati možda za sutra. Mogu sa sirom da prepržim u tiganju. I to je to. Sada je 2:30 i ja ću sada ručkam. Ovo dosta dobro izgleda ovako kao špagete. I da vidimo ukus kakav je, nisam ni baš probala. Dobro je. Šangerepica mi najviše, najlepša. Tako se lepo skuvala. Evo vam predlog za neki ručak. Eto, zaslužila sam jednu kafu sada. I eto, sada ćemo skuvati jednu tursku kaficu. Pošto kuvam u ovome električnom, u ovoj električnoj džezvici. Ja ću staviti malo šećera, pošto volim ovu kafu onako slađu. I obično koristim gram kafu, pošto ja imam kafe još kada sam bila u Srbiji, sam kupila, ali mi je skroz gore, pa ću da je spustim. Evo, sveža, meni je najbolja kafa, ali imam još ovdje u ovoj tehnici. I volim ovaj kaficu da popijem uvijek postpodne. Sad, kad završim to, da obrišem laminat sa vodom i kločice ovdje u kuhinji. Sudove sam već stavila da se peru u mašinu. Ručak je gotov. I evo, vidite, prepodne sam najviše u ovoj kuhinji i ovoj sobi, ništa ne stignem gore. Znači, stvarno sam u katastrofi. Ja imam toliko stvari gore da sklonim, i šminke i svašta nešto, i baš sam ono u haosu. Evo, ona odmah provrije. Ova džezvica je super. Ja sam je kupila u nekoj električnoj prodavnici. Mislim da sam je čak kupila u Ideji. Koštala je 1300 dinara ili tako nešto. I evo, voda je već provrila. Ja ću sad samo da skuvam. I nije bila skupa. Kupili smo dve. U stvari, kupili smo tri. Pa mi uvijek tako ovaj... Jednu smo dali na poklon i dve smo donali kući i tako ja uvijek kupim i uvijek kad odnesem, kad sam kod mame, onda njoj ostavim jer ja uvijek kupim tamo. Evo, kafa je gotova, mora brzo da se skine zato što hoće da prekipi. A ja sam s njom navikla i gotovo. Znači, kafica je gotova. I sad idem da popijem kafu, pa ću dalje. Sada obrišem laminat sa ovim džogerom i ja sam gotova za danas. Što se tiče dnevnog boravka. I sada je sve lepo čisto, kuhinju sam obrisala, sudova se peru. I tako svaki dan. U stvari nije svaki dan. Ne, 2-3 dana nisam ništa radila. Tako da sad završimo ovo i čisto bude. Evo, ja sam gotova, sad sam
izbrisala još ovaj hodnik, usisala sam sve i završavam sa mojim usisivačem. I ovde je sad u dnevni boravak. Kuhinja je čista, obrisala sam laminat. E sad samo još kantu da sklonim. I evo ja sam se sredila, malo sam se prespukla, našminkala i idem, pošto je hladno napolje, stavila sam kapu, idem sad na poštu. Ovde mi je nešto što treba da pošaljem i idem posle sa autom u Kik. I videla sam da ima neke prodavnice još sniženje 20% i vidjet ću da li su pronaći neke lepe cipele, čizme. I ovo je moja tašna, šta piše ovde? Shopaholic. E, znači to je to. Morat ću sa autom da idem. Ne znam koju jaknu da obučem. Imam ovu tigrastu. Ajde, probat ćemo nju, nije mi teška i nije mi onako prevruća pošto sam u auto. I mislim da će ovo super da mi ovako odgovara. Naočare vidjet ću, pošto su malo, evo, malo je kiša napolje sad i hladno je, a ja sam obukla kratki rukava, tako da nema nikakvih problema. Malo ću da snimam nešto i da vidim šta ću da pronađem. Znam da ima sad još 2-3 dana malo više sniženja, posle neće biti možda, a do, eto to je to.